Todo o coche. Era? Dasha, najlepší kojetí muškarec. Najlepší muškarec u kući. To si mi uvalila sada. Ti bi polno opštila da nisi u opštini. Po sloba. Mislim, da, ha, gledam prema njegove lipetke. Dobro, ok. Ne, glupo kažem bilo koga. Mislim, već sam rekla i prošli put Filipa i Vojketa, ali eto, tad smo izuzeli Slobodana. Meni vatera. Pa kaži bez mene, da ti kaži. Pa rekao sam prošli put Vojke i Filip, ono kao kad bi birala nekoga.